Uglavnom još je bilo nešto potkesavanje drva koje se vremenom nakrivilo ili usušilo ili da to sklonimo i grabljenje oko puta, oko staza, oko zalivanje cvića, pripremanje cvića za ukras, za oltar i uvijek ima neke stvari koje se rade, tako da ovaj danas dođe 10, 20, 50, kad koliko šta nam bude i bude naroda, onda uvede ovi šta se zove sponzora koji sponzorišu malo da se pojede nešto, popije, da se ne radi baš gladan žedan i tako da sve bude uglavnom bude lipo. Pa dok je bilo manje auta, onda je bilo sa špediterima, su dolaze sa zapregama i tu su ljudi bili po ceo dan dok su stajali u ladu da uveče da idu kući, da ne idu po najvećoj vrućini, zavisi koliko daleko bio i šta znam, dolazili su više njih na jedni kolima, 7, 8, 10, kad je koliko mogao da sedne na kola. I onda su dolazili tu i obavljale se molitve, pa neko je tu jeo posle molitve, neko je išao kući ranije, zavisi ko kako je to rešavalo. Uglavnom, bilo je masovno svita, kako da kažem, može se reći da u zadnjih par godina je čak manje nego prije 30 godina.